Javljam se iz Majamija. Moram da priznam da je Miroljub prava inspiracija za nas vozače kamiona. I redovno ga mnogo ljudi sluša, a šta ćeš, mora nekako da se ubije vreme u kamionu i dugoj vožnji. Dobio sam inspiraciju da vam pošaljem mail posle jučerašnjeg klipa u kojem je Miroljub kritikovao nekog vozača kamiona iz Čikaga. Pa me zanima šta on misli o nama koji smo se razočarali u naše zemlje, na Balkanu i došli u Ameriku u potrazi za bolji život. Jest da se naš život svede na žestoki rad, a u pauzi na jurenje latinu žena po Majamiju, ali je opet osjećaj da smo izdati od sopstvene zemlje i naterani na intelektualnu emigraciju i dalje jači od tuge za rodnim krajem. Hvala unapred i čekamo Miroljuba da dođe pa da zajedno idemo u nacionalne parkove po Americi. Dragi prijatelju, bolje da u Americi voziš kamion nego da sediš u Srbiji i da te roditelji izdržavaju, da piješ pivo, pušiš cigare, igraš igrice i tako dalje i tako dalje. Tako da posao vozača kamiona je krvav posao, rudarski posao. Ja znam neke ljude koji rade taj posao. Ja nisam bio vozač kamiona, pa ne mogu da pričam kako to izgleda, ali pričali su mi ljudi da obično njih dvojica voze kamion i menjaju se na 6 sati. Jedan vozi 6 sati, pa se ovaj drugi odmara 6 sati, pa se ovaj taj odmara 6 sati, ovaj drugi vozi. I na 6 sati se menjaju. Znači, to je zamenjen dan za noć, tu nema odmora, to je krvav posao. Mogu da se zarade pare, ali da se izgubi zdravlje. I to je ono što Sotona nudi čoveku. Daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš. Biblijski koncept je da čovek živi skromno u materijalnom smislu. Da koristi samo ono što mu je potrebno za život. U fizičkom, u materijalnom smislu. A da se što više bavi duhovnim stvarima. Ti kad napraviš sistem da živiš u prirodi i kada živiš ispravno i moralno, tebi ne treba puno para. Možeš čak da živiš potpuno bez para. Skoro potpuno. Jedno ako ćeš koristiš tehnologiju, pa tu imaš neke sitne. Ti kad imaš znanje, ti sa tim znanjem svuda možeš odlično da živiš i lepo i da zaradiš. Nisi ti prijatelju izdat od strane države iz koje potičeš. Nije tebe izdala država. Tebe su izdali tvoji preci, koji su generacijama popuštali grehu i nemoralu i stanje je tako kako jeste. Za razliku od drugih država, u Srbiji može da se živi mnogo bolje nego u bilo kojoj drugoj državi. Glavna stavka u životu, u stvarnom svetu, jeste mesto gde će čovjek da živi. Ono što je osobina svih tih zapadnih zemalja gde može lepo da se zaradi, jeste da su cene stanova i kuća ogromne. Porezi, ako imaš svoju nekretninu, su stravični. Neka prosečna kuća, neka skromna kuća u Americi košta oko 300.000 dolara. 300.000. Na koju moraš da plaćaš godišnje 1%. To je u Kaliforniji, znam. Ne znam kako u drugim zemljama, u drugim državama Amerike, ali to je plike tu negdje. Znači, ti svaki mesec za kuću od 300.000 dolara treba da platiš 250 dolara poreza. Za kuću od 300.000 dolara. I to je neka Mickey Mouse kuća za 300.000. A ti u Srbiji možeš da kupiš kuću, takvu kuću koja košta u Americi 300.000, ti možeš u Srbiji da kupiš za 25.000. 25.000 evra. To je 30.000 dolara. Porez na tu kuću je smešan. I na imovinu. Tako da nisu tebe... Ti si izabrao da dođeš u Ameriku da živiš i da zaradiš tu pare, ali gubiš zdravlje, gubiš, ne možeš da se posvetiš porodici, ne možeš da se oženiš, ne možeš da budeš sa svojom decom, nemaš slobodno vreme. Džabe tebi novac kad nemaš slobodno vreme. Bogatstvo se meri količinom slobodnog vremena. Ti u Srbiji možeš
da ima slobodnog vremena koliko hoćeš ako živiš na jedan zdrav biblijski način. Ja mislim da ćemo uskoro dobijemo jednu knjigu koja se zove, koja se bavi takozvanim minimalizmom. To je jedan koncept kako čovjek može da živi sa jako malim troškovima. Kako čovjek treba se bavi pametnim stvarima, a da ne ulaže u glupave stvari. Kako kaže ja moj prijatelj iz Amerike, kaže u Americi ljudi dižu kredit da kupuju stvari koje retko koriste. Znači, postoji video materijali i knjige vezano za taj koncept minimalizma. I ovaj... Isus o tome govori, on kaže, polajte ljiljane u polju, cveće. Ili nešto fali? Ptice u prirodi, životinje, ili nešto fali? Ne fali. Čovjek se odvojio od prirode, čovjek se odvojio od Boga, i onda je zavisan od droge. Trebamo ovo, trebamo ovo, treba. Stalno mu nešto treba. Čovjek koji je blizak prirodi, Bogu, njemu jako malo treba. I zato postoji izreka koja kaže, nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj kome malo treba. Misli na materijalne stvari. I zato Isus kaže, blago onima koji su siromašni duhom, koji teže ka duhovnom bogatstvu. Kaže, blago njima, jer je njihovo carstvo nebesko. Oni će da se obogate. Oni koji teže duhovnom bogatstvu. Tako da pozdrav za sve kamionđije. Voleo bih da svi oni krenu da rade neki drugi posao, da ga promene, da imaju više slobodnog vremena. Ne znam kad ćemo dođemo u Ameriku da obiđemo nacionalne parkove, pošto je situacija... Situacija ide u haos. Razumiješ, to se vidi. Tako da ja ti predlažem, prijatelju, da što pre, pošto postoje avionski letovi Srbija, Amerika Srbija i Srbija Amerika, da što pre dođeš u Srbiju, da pokupiš to para što imaš, ako možeš prodaj tu firmu, ako imaš firmu, prvom ko ti ponudi bilo koje pare i vrći se u Srbiju. To bi ti ja preporučio, i ne samo tebe, nego svim kamionđijama, svim gastarbajterima. Jer sva ova veštački izazvana ekonomska kriza, dakle, sva ta priča sa koronom je u stvari ima jednu drugu pozadinu, to je izazivanje ekonomske krize i pripreme za rat. Znači, to je za one koji imaju oko da vide i uho da čuju, oni to će da prepoznaju, ogromna rulja to neće da prepozna, kao što nikad nije ni prepoznavala. Tako da, prijatelju, ako pratiš Pragmatikos i ako misliš svojom glavom, onda ćeš prepoznati u kom smeru sve ovo ide. I ne samo ti, nego svi gastarbajteri, ja ih pozivam da što pre se vrate u Srbiju, ili u Bosnu, ili u Hrvatsku, u Makedoniju. Jer tu zavisi odakle potiču. Jer pitanje dana, pitanje meseca, pitanje sedmice, kad će oni da isceniraju neki sukob, da izazovu krvoproliće, da naprave još veći karantin, blokadu. Tako da to je moje mišljenje.